I veliki pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu idemo po moj novi telefon. O kom telefonu se radi, vi ćete u nastavku videa. Uglavnom, idemo kod tog momka ili čovjeka, ili ne znam već kako se zove, da uzmemo telefon, da preuzmemo, da platimo to sve. Znači, uz telefon doći garancija, sigurno sve to, nema tu šta. Znači, uzmamo u servisu i u prodaji, tako da ima i servis i prodaj sve živo kod tog momka. Uglavnom sad ta radnja ne radi gdje on radi, to jest gdje on prodaja iPhone-ove radnja, tako da ne radi sad, nalazi se na više tržnih mjesta, tržnih centara, nije ni bitno, neću sad da reklamiram, nisam dobio nikakav popust, znači nisam brate nikad dobio popust, tako da neću da reklamiram, šprdan se. Ne radi se o iPhone-u, naravno, znači gdje kupio iPhone nego u iPhone, tako da ima momak radnju, znači samo za iPhone, radi s iPhone-ma, prodaje s iPhone, tako da eto, ja sam se odlučio za jedan jako specifičan iPhone, tako da eto, vidjet ćete. Uglavnom sad čekam Lazara, tako da idemo po telefon, ali mislim da ću tek snimiti kad kupim, kad preuzmem telefon, da snimiti, da ću nastaviti video snimat kad me on bude zvao, tako da ću da ga ja, to jest da ga iznenadim s telefonom i to sve, tako da ćemo tada nastaviti snimat. Pa vidimo se kad mu on javi bukvalno da me tu čeka gdje me treba čekat, ja ću znači odao sad po telefonu to da platim, da sve odradim, da uzmem garanciju, da uzmem telefon i onda lagano idem da tražim Lazara. Evo ga braćo, uzeli smo čale, no čale. Crvinost, nešto sam užasno nervozan. Šalim se, nisam. Idemo sad čekamo Lazara, tako da vidimo gdje je on. Telefon smo uzeli, tako da čekamo njega da vidimo gdje će on biti, gdje će me čekat. Nadam se da će me čekat, to im isto mjesto ima što će to urat. Rekao je vrate, kad kupiš telefon, to sve za mene nešto odradimo, nešto s kursom, pa tako da vidimo se tamo, da vidimo šta ćemo to odraditi, čekamo njega. Lazar ide upravo sa kursom. brat moj. Opa, nešto nervozan. Ide s posla, vjerovatno. Gdje je brat moj? Čes. Op, ujebote, spadoši mi čale, buras. Stani. Baba jebote. Da te jebo, otiće mi baba i iPhone. Tri lijepe, stani jebo. Lazar, stani jebo. Ne snimamo video, opasno je baš. Brat moj. Opa. Ljudi moji, iskreno moram staviti čale, jel drugačije ne mogu. Neću moći. Evo ovako, da prebacimo malo. Nekak sam ti isključio muziku da ne dobiješ copyright. Evo nas, isključio Lazar muzika da ne dobijem copyright. Znači, moj brat! Tako da, zapratite ga svi. Jebi ga, momak je mehaničar, šta da kažem. Kupio sam telefon, idem sad. Buraz, ti nisi moj telefon vidio, what the fuck, pogledaj ga. Reakcija. Čep, skuplje nego na auto, gdješ. Jebote, led. Kad je bila kupovna sad... Ali nije skuplje od ovog zvuka. Jebote, novi zvuk je, nisam ocijenio novi zvuk. Brate, odlično se čuje ovaj, ali što putno sad je? Odradio je brat zvuk dok sam ja bio ono, bukvalno, dok tačnije dok mene nije bilo tu, odradio je brat zvuk, tako da odlično, sviđam se. E sad, jebote, Lazar, nisam se ni svijezo jebote. Ne, veze, ja si samo zapio. Tako da, došlo je vrijeme da vam pokrenem moj novi telefon, Lazare. Stan da pokrenem moj novi telefon. Ja te baš više pute zavorao moje ime u kliku nego. Stan, znači, radi se o... Nisam Bog tebe otopao kao sam telefon, kad sam gledao. Ali kako je tada, zašto nije ni punjača, ni ničega? Pa jebi ga, ničega, da. Znači, o čemu se radi? Radi se od iPhone 12 Pro Max sa 256 GB interne memorije. Tako da, eto, neko ću, želim... Jebute, ja spucam. Tako da, želim, imamo telefon vrh i među skupljima. Cijena nije bitna, cijena od prilike, svi znaju, cijena je oko 2600 maraka, plus ova maskica koja podržava punjač, to je stavaj kako se zove taj punjač, jebot, bežični, nije bežični, to je onaj što se stavi, uglavnom nije punjač, i naravno zaštitno staklo, tako da to sve negdje izađe s punjačom, naravno oko 2700 maraka, u kešu naravno, ali eto, dobijete garancije 2 godine na telefon, godinu, zavisi gdje kupujete, kažem, ja sam kupio u Apple-u, tako da imate 2 godine garancije i u cashu plaćate, znači 2700 maraka, taj vaš luksus. Za
kasnije to malo upalo telefon, čisto da vidimo da se upoznamo onaj sa telefonom. Mister Lazare, brat. Gledaj šta je sad žina. Ala maj. Nemoj me, znači u videu mome, falim punjač, ženo, oprosti, nadam se da ćeš mu kup punjač, onaj. Djeda, to više nije isti punjač kao i na ovim ostatnim. Da, nije isti poslan je punjač, tako da eto, nisam punjač kupio, bukvalno. Pa zato ga i nastavio onaj, kutio. Zato ga i nastavio kutio, da, tako da, onaj, punjač je jebi ga, what the fuck, skup. Tako da eto, kupio, sam Lazare, kupio sam sve, samo nisam punjač. Sad će ovaj reći, ti skupio sam što ti najbitnije. Nik mi snima, lade telefon. Snima zato što sam vrate ja i zato što vidi da live. Iđe veze, je druž, zatam, jer ono sve nikada živ ne vidi. Strašno. Onaj, tako da, eto, jebote, gledaj šta gore parova je. Moram do bankomata. Sve? Ćao. Ja sam Daniel Tuć i kad radim... Kad me vide, ne moram se vezat, onaj... Znaju ljudi, svi ko sam ja, tako, pa brate vidio me da nisam svjezan. Tako da ono, znaju bukvalno da ne rekao za pojas, šta bi mu rekao, rekao sam dobar dan, moje ime je to i to, ja sam taj i taj, i on bi meni rekao, gospodine... Pa što nisam ostavio snimat, jebim ga? Snimao sam! Nisam ostavio sam! Tamo, daj, dobro. Zovite, gledaj! Tako, nastavljamo video, pored šprnje, pored svijeg, sad nastavljam malo ozbiljno. Bilo je zaustavljena policija? Da, bilo je zaustavljena policija, ona nije ništa ono, strašno, kažem. Hvala, hvala, policaj. Iza mene idu rotacije, sad se nadam da ne idu. Ja bote, lijevo sam. Idu rotacije, stvarno. Gdje još desno? Nije, brez, nije, znači, meni je danas suđeno da ja platim. A snime, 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 kad budu išli za mnom. Ja li tu stvarno? Ču. Ja voli ti sam se. Ču. Druže moj, ja ne mogu vjerovati. Vidio sam uglavnom rotacije. Ja ne mogu vjerovati, znači mogu... Laza se ovdje sad zašteka tamo samo, iza. Samo idemo u okru. Policija iza nas, jebote. Rotacija stvarno. Jebote, lije, gle stvarno. Gle, kucija zašteka. Moje, što si ti tu ustao, treba mi do bankomata odnaći još. Tako da, eto, to je to. Ja kažem, nastavljam ozbiljno, jebote, ono, policija nas krenula ganjat. Ovo je strašno. Rotacija niš džabu upala, znači. Tako da, eto, jebi ga, izgleda mi je suđeno, moram i kazne plaćati. Ovo je sad svira, iza mene, ko retardira. Ovdje brada podigne pare z bankomata, kaže, evo gleda na starija neka žena kako ja pričam, što mi svi gledaju što ja snimam? Onaj, čudno ljudima što imaju nekog vloga. Onaj. Tako da, tu mi je novčanik sjeo s na njega. Čućemo vaše mišljenje. Šta vi kažete o tom mom telefonu i šta i kako. Kralja. Uglavnom, jebo ja sebe kakav brat ulazi na bankomat i u banku. Uglavnom onaj, eto, nisam kupio motor, iznervirao sam se zato što lik nije dao za te pare koje sam ja htio. Imao sam viška para, nešto, i onda sam odlučio da se kupim još jedan novi telefon. Skupio sam skoro na Samsung, ali eto, odlučio sam još jedan novi telefon, čisto da imam. Samsung poklonit ću ići nam, možda, vjerovatno. Tako da, eto, ne znam. Što da više kažem, čekam neki pravi motor, pravu priliku da kupim taj motor. Neće bilo što da kupujem, onaj, da ne bude sutra, ono, pokvari se, što nisi kobra razmišlja, zato što ono, ja bukvalno pet puta razmišljam, onaj, prije na što ću uzeti bilo što, znači prije nešto ću Kawasaki Cross što sam uzao, pet puta sam razmišljao, ovaj telefon sam, eto, zna moja djevojka koliko sam ga razmišljao, da li da ga kupim. Kupujem bukvalno, ono, krsti se, ne znam šta. Krsti se lijevom i desnom. Vidio sam vam neke crte snimaju za TikTok. Za TikTok? Sad ću ići tamo za pal, znači auspuhom. Da se... Ugaće. E, ajde sam nam i tamo gdje policija više bogat. Neće. Idem sad kuć. Za cijenu na tom, od tog motora. Zatvor, brate, prozir. Lako, slobno. Ne, pa treba snimamo sad ono lako. Malo ćemo sad kin. Ajde, Benjo. Viš koliki ti auto, ne možete provoći. A ja ovako malo, mogu se parkirat, znači... Uglavnom, želim da vam kažem, čisto sam uzao ovaj telefon, da eto, ne znam, nije to neka ljubav, nešto.
nego eto htio sam telefon, ovaj motor iznervirao me bukvalno lik zašto nije dao onaj za te neke pare za koje sam ja želio taj motor, za koji taj motor vrijedi, ne želim ništa da plaćam previše, imao sam 6.000 bukvalno za jedan motor i taj motor se prodao, ostao je ovaj i lik traži malo više para nešto taj motor vrijedi, ja motor nije registran, traga dovesti 200 km, znači to nije zezancija. Da, to nije jes, to spravo, to nije zezancija, ali do sada ćemo ovako jebati držati ruku dok snimam. Pa moraš, zato što... Moram uzeti gimbal, Onaj, tako da, eto, onaj, ne znam stvarno, kažem još šta da vam kažem, zato sam, op, čuj, zato sam i uzeo telefon i ono, zadovoljan sam što sam uzeo telefon, znači nijem šta biti nezadovoljan ili nešto, nisam još nije otvorio ništa, ali najbolji telefon bukvalno na svijetu, sigurno, i najskuplji, ne znam, sad ima iPhone 21, onaj... Šta? Nije nego Samsung. Nije Samsung, ili ne, iPhone 21. Onaj. Pa mogo si me da pustiš da... Tako da, da, opa, opa. Da, eto, znači moj brat kako vozi, ja ne znam. Moraš se gurat kroz grad, naprijed se gura, ostaćeš za glavne, znači. Pa. Tako da, eto, to je to, idemo sad da montiramo staklo, da montiramo maskicu i da naravno, da uzmem, šta ću uzeti jebote? Da, aktiviram telefon i moram punjač još uzeti. Glavno, druže, ti sama še trebam ići jest. I vidimo se, da, ićemo jest, ali to ćemo snimat, to je pored, nećemo sad ići jest. Ako bude ravno na plavše, biti super. I ovako, ljudi moji, nisam kupio punjač iz razloga nebitno. Nisam kupio punjač i sada idem da vam kupi Lazar punjač, eto ono, rekao mi on kupiti ja punjač da te iznenadim. Tačnije, nije mi iznenadio me kad mi je to rekao, nije mi iznenadio s punjačem. Nego eto, kaže, kupiti ja ono za iPhone originalni punjač, idemo to pogledat, sad idemo tražiti, što ništa ne radi, bukvalno zatvoren, nadamo se naći, da ćemo naći. Tako da, eto, idemo za to, pa ćemo i da li ćemo naći. Nadamo se da ćemo naći onaj punjač za telefon i eto, obradovat će me bukvalno ako nađe i punjač, da imamo punjač i sve, tako da eto. Moj brat. Lazo, brate. Evo ga, idemo da vidimo, da nađemo. Op! Aj. Ejem, ja sad moram ući. Jesi ti poklonio onoj gospođi? Kaže, ova gospođa ovdje što radi kao bezbeđenje, kaže, jeste vi, kaže, momcu poklonili nekoj gospođi, znači da nima pojma šta. Uglavnom izgleda kad svi telefon, ono, možda smisla da mi poklanjamo telefone i jebote. Baš mi je, ono, da poklanjam telefone, nisam baš toliki buržujičina da poklanjam telefone, ne znam. Nešto čuje, ljud moj, ništa, idemo sad. Punjač dok nađemo, bukvalno. Šta je tu, jebote? Alo, gledaj ovo. Jes, dobro. Ništa, braćo, pičimo, nismo našli tu gdje trebamo. Sad negdje brat Lazar me vodi gdje ima, ne, nije pojma. To bi bezbeđenje. Upte ga je bezbeđenje, tako da idemo. Da tražimo, ono, gledaju nas sem što snimamo, sem što se zezamo malo, jebi ga, ono, moramo. Tako da, evo, tražimo, možda ćemo nešto naći ovdje, u ovom ovdje. Neću da govorim kako se već zove. I, evo ga, braće, tu smo, znači, opet ono, tako da... Lazo je kupio ovo. Ovo je za, za prvu ruku, bukvalno kaže Lazo. Fušara kineska, ali dobro, za prvu ruku je ono. Dok ne uzmem tako, dakle, dok ne uzmem onaj, koji valja je. Ori didi, samo ori didi.